Ana Jordanov ima 12 godina i ove zime je redovni posetilac klizališta u Čairu. Prve korake na ledu naučila je upravo ovde i od tada ne propušta ni jedan zimski raspust da dođe na klizanje. Igrala bi da preko cele godine bude, a ne preko sezone sada. A zašto dolaziš cele godine? Šta je to toliko privlačno u klizanju? Zato što volim ja mnogo da klizam. I mnogo je lako da se nauči, jer ja mislim, ko zna da vozi rolere, zna i da kliza. Klizalište u sportskom centru Čajer ove zime privlači sve više posetilaca. Svakoga dana u pet grupa na ledu je oko 500 klizača, među njima najviše dece. Za mnoge klizače sat vremena je malo za uživanje na ledu. Ovo puno znači jer mogu da se opustim malo, da dođem da klizam i da se opustim dok je školski raspust, jer dok nije raspust imam obaveze i ne mogu da dođem. Jel ti se sviđa ovde? Da. Dobro, znaš da klizaš? Ne. A ćeš da naučiš? Možda. Ja imam ove klizaljke, kupila sam, a ne znam da klizam, ali eto, naučit ću. Super je što možemo da dođemo da se klizamo. Neretko na klizaljke stanu i stari i oni se po pravilu uvek prvo konsultuju sa instruktorima. Za početak trebaju da budu uz ogradu, da hodaju prvo, da steknu stabilnost, nakon toga kreće sa nekim početnim vežbama i polako da se oslobađaju iz straha i da krenu polako da se puštaju. Ulaznica za sat vremena klizanja košta 150 dinara, dok se klizaljke mogu iznajmiti za 100 dinara. Za grupne posete obezbeđen je popust. Od 8. januara kreće sedmodnevna škola klizanja. Stručnjaci kažu da je upravo 7 dana dovoljno da se nauči klizanje.